Dame i gospodo novinari, dobar dan. Ja ne bih ponavljala razloge zašto predstavnici Narodne stranke neće učestvovati na današnjoj sednici koja po meni ima farsični karakter. Meni je jako teško da kažem da sednica o Kosovu i Metohiji ima farsični karakter, zato što je Kosovo i Metohija najvažnije državno pitanje u Republici Srbiji. Šta smo mi ovom sednicom dobili? Opozicija 7 godina traži sednicu o Kosovu i Metohiji. 7 godina. Mi smo dobili 2013. godine u januaru mesecu, baš na samu Srpsku novu godinu, sednicu gde je usvajana takozvana platforma predsednika Nikolića, koja je odma nekoliko meseci posle toga u aprilu usvajanjem Briselskog sporazuma bila pogažena. Od tada, šta se tiče Kosova i Metohije, u plenumu, u ovoj skupštini, u ovom visokom domu, vlada totalni muk. Sve do danas, kada je ova sednica kao jedna mamilica za povratak opozicije u parlament, da se pokaže svetu i narodu u Srbiji kako ovde sve štima, eto, to je glavni razlog zašto se ova sednica održava. Mi smo iz Narodne stranke i Saveza za Srbiju tražili izveštaj o pregovorima koje je predsednik Vučić i kao premijer i kao predsednik vodio nekoliko godina, gde su u javnost tako samo marginalno izlazile određene stvari o razgraničenju, a da o tome nikada nije u Skupštini raspravljano, i to je naravno u vrlo velikoj koliziji i sa rezolucijom 1244, a o Ustavu Srbije da ne govorimo. Tražili smo izveštaj o tim pregovorima, tražili smo barem okvirno kakva će biti platforma za dalje pregovore. Nismo dobili ni jedno ni drugo, dobili smo umesto toga jedan smešan izveštaj Kancelarije za Kosovo sa fotografijama krava, ovaca, ginekološkog stola, onoga kuća koje su obnovljene, i samo na možda 5-6 strana ono što se dešavalo u Briselu, odnosno kako su ti pregovori izgledali. Znači, za 7 godina 6 strana izveštaja vrlo šturog, ali o tome smo mi slušali vrlo detaljno u prethodnim godinama kako vodimo sa 5-0 i kako Srbija fantastično stoji. Umesto toga, odnosno paralelno s tim, predsednik daje izjavu da će se i on od sada, šta se tiče Kosova i Metohije, praviti blesav. I u trenutku kad predsednik države odlučuje da se pravi blesav, predsednica parlamenta, na njegov zahtev, najverovatnije, odnosno sigurno, rekla bih, saziva Skupštinu o Kosovu i Metohiji sa tom temom. Kakva se poruka šalje? Ne treba čovjek da bude psihijatar i da vidi da se radi o jednoj velikoj psihodrami, da se radi o tome da sada 250 narodnih poslanika treba ovde da sekundira, odnosno da pomogne Aleksandru Vučiću, da se on i dalje pravi blesav šta se tiče Kosova i Metohije, ponavljam, ključnog i najvažnijeg državnog pitanja Republike Srbije. Mi u tome naprosto ne želimo da učestvujemo, mi ne želimo da učestvujemo u nečem što i sam predsednik naziva blesavim. Slobodno neka oni imaju i duplo vreme rasprave i slobodno neka se obruše i na opoziciju i na sve koji su im krivi za lošu politiku od cara Lazara pa do prethodne demokratske vlasti. Oni, naravno, za ovih 7 godina su arhanđeli četvorokrilci i nisu
krivi ni za šta, iako su hladno dali i pozivni broj za Kosovo i mnogu imovinu na Kosovu i Metohiji, isporučili su sve srpske institucije Albancima, odnosno Prištini, i iselili Srbiju kao državu sa Kosova i Metohije. Mi bismo želeli kao Narodna stranka da se svakako pregovori nastave, ali da se vratimo sebi, da se vratimo Ustavu Republike Srbije pre svega i rezoluciji 1244 i da to bude okvir u kome će se pregovarati i o imovini, i o slobodnoj trgovini, i o slobodnom kretanju ljudi i o normalnom životu na Kosovu i Metohiji. Hvala.